Pozdrav svima i dobro mi došli. Ja sam Duška i vi ste na kanalu Duškina kuhinja. Evo, danas ćemo malo spremati jagode. Imam sitnije i krupnije jagode. Prvo što ćemo napraviti, pripremiti si jednu posudu u kojoj ćemo staviti ove sitnije jagode. Stavit ćemo vodu. Za ovako spremanje ništa drugo nećemo staviti nego vodu. Evo, ja ću prvu vodu baciti, stavit ću drugu vodu i ostavit ću jedno 10 minuta da odstoji. Evo, nakon jedno 10 minuta bacit ćemo vodu. Možete ovo očistiti ovako, možda bi bilo dobro malo ovako. Vi stavite jagoda količinu koju želite, samo preporučujem zdrave i sitnije jagode. Sad ćemo ih staviti ponovo u ovu zdjelicu, posudu. Znači, jagode sam ja pobrisala ovako sa salvetom. Malo ih obršite kuhinskim ručnikom ili salvetom. Pripremite se ovako jednu bočicu koja ima širi otvor gore i sad ćemo te jagode stavljati unutar. Kažem, preporučujem sitnije i zdrave jagode. To bi bilo to, više nam u ovu bocu nestane. Šećer. Za jednu žlicu, jušnu žlicu ili kašiku šećera. To ćemo poklopiti. Sad ćemo to dobro prodrmati, promiješati. Da se šećer otopi. Kad se šećer ovako otopio, jednostavno, kažem, količinu napravite koju želite. Ja inače ne volim jagode zamrznute, ali na ovakav način su mi najbolje. Eto, mislim da sam sve rekla. Hvala vam na svemu, hvala vam na gledanju. Ovo je kratki video i nije reklama za bocu, nego jednostavno ima ovaj široki otvor, zato sam je izabrala. Srdačan pozdrav, napravite ovo i bit ćete zadovoljni, najbolje je ovako zamrznuti jagode.